novoj zemlji, novom nebu. Ne znam kako vi, ali meni se čini da mi to nedostaje. Brige ovoga sveta, problemi, čak i neke teološke rasprave. Nekako, stalno smo vezani za ono što se... Da, poklope nas. Zatvore. I stalno smo vezani za ono što se dešava na ovoj zemlji. A Bog želi da podignemo gore svoj pogled, da se setimo tog obećanja koje nam je dao. Još jednom razmišljala o tome i nekom sam kazala, rekao, bilo bi jako pozitivno da više razmišljamo o tim zadnjim stihovima u otkrivenju što se novo zove. Jer ipak to nas motivira na nešto. Mi sad imamo cilj anniversary party da pravimo ili šta god. To nas motivira šta će da bude, kako će toliko da bude ili neki događaj da idemo negde da putujemo. A ovo je obećanje koje će biti za svu večnost. Treba češće da razmišljamo, ali i da razgovaramo o tome međusobno kad se nađemo. To će da nam pomogne možda kroz neku krizu lakše da prođemo. Jeste. Znamo šta nas čeka posle te krize. Ovaj tekst u prvom odseku kaže, ali čekamo po obećanju njegovu novo nebo i novu zemlju gde pravda živi. Ono što si malo pre rekla da treba da razmislimo o tome. Mnogi ljudi kažu, ne znam da li ste čuli, postoje ljudi koji kažu, da li bi prvo na neki način nas hrišćane stavljaju kao da slavimo Boga samo zato da bi dobili novo nebo, da je to razlog i onda neka malo osjećaj krivice da nam Bog nije obećao to, da li bi ga i dalje slavili. Mislim da nema potrebe razdvajati te stvari. Bog nam je obećao nešto i Petar kaže, po tom obećanju čekamo i živimo. Nema tu ništa loše. Nadati se i želeti da budemo na novoj zemlji. Da nam je obećao još da smo bili grešni. Da I će još doći više po da nas, da nas stavi, da živimo tamo gde je on. Nema ništa loše u tome. Verovati u ovo i nadati se tome i čekati, dakle, novo nebo i novu zemlju. Htela sam samo da možda povežemo prošlu lekciju. Prošla lekcija je govorila o stvaranju evanđelju. To evanđelje, dakle, što je Hristos umro za nas, moramo da shvatimo da to obećanje nove zemlje i novog neba dolazi samo kao posledica onoga što je Isus uradio za nas. Je li tako? Da rezultat, da nema onoga što je uradio, da nema tog evanđelja koje stoji između prvog stvaranja i drugog stvaranja, ne bi bilo za nas, ne bi bilo kompletirano i ne bi mogli da se radujemo tome. Kad razmišljate, dakle, o novoj zemlji, o čemu pre svega razmišljate? Šta nam je uopšte dato o tome? Koliko nam je podataka dato? Vrlo malo. Dovoljno. Jer bi mogli da posmatramo novo nebo i novu zemlju iz jedne perspektive. Mislim, neće, ovo nije plagijat, ali sam pročitao negde da mala deca kada dobiju nešto, kada trebaju da dobiju nešto, oni to žele. I kad pitaš malo deca kako ti zamišljaš nebo, mala deca zamišljaju nebo iz njihove perspektive. A mi stariji ljudi možemo da zamišljamo nebo iz naše perspektive. Šta bi mi voleli na nebu? I kada sabereš to sve šta bi oni voleli, šta bi mi voleli, to nije ni približno onome što možemo imati. Prema tome, vrlo je pozitivno razmišljati o nebu. Ali ima jedna stvar. Ako razmišljaš o nebu, to je govorim sad lično sebi, a nebo nemaš na ovoj zemlji, nećeš ga nikad ni imati. Izvoli. Meni najviše oduševljava i najviše mi to radi što kaže jedan stih. Kaže, i naslađivaće se množino mira. Toliko je puno nemira, toliko je puno stresa u životu. Ja, pa sveća se, mislim, još od detinjih dana, ovo je stalno nešto, stalno, škola, fakultet, posao, ovo, ono, neizvesnosti. Prosto ne sećam se kada je zadnji put bilo, totalno, totalno. Početi taj stih, kaže,
naslađivat će se množinom mira. Znači, toliki mir, opuštenost, bez stresa, bez brige, sve nam je bezbeđeno. Nikakve opasnosti ne prete. To me, to jedino će. Svako ima svoj aspekt, ili tako? Pa, ako ćemo već na tu temu, što je vrlo, mislim, negativno, pozitivno, kako nam je Jovan pokušao objasniti nebo? Otkrivenju. Nije mogao nikako drugačije, nego kazao je, vidiš čim je okružena, tako. Prvo kaže, smrti neće biti, bola neće biti, tuga neće biti, a znate njegove poslednje reči? I mora više neće biti. Bio je umoran na ostrovu, je bio okružen sa morem, i kaže, i mora neće. Dakle, sve ono što nas tišti, sve ono što je negativno, toga neće biti. A mi ne možemo zamisliti o drugo. Ako ćemo na ta tematiku, ne, množit će se. Ne, interesantno je da nam prvo, Jovan daje sliku negativnu, dakle šta neće biti. Zašto? Zato što nam je to najlakše da shvatimo. Ono sve što nas boli ovde, tamo neće biti. S druge strane, ono što nam Bog priprema, kako kaže Pavle, što oko nije videlo, uho nije čulo, kako objasniti nekome ono što ne možeš ni da zamisliš? Mislim, s jedne strane, ja se potpuno slažem, u redu je da mi imamo neke svoje koncepcije. Verovatno će tek, da će to mnogo pasti u vodu sve jednoga dana kad budemo videli nebo. Ali definitivno ta ideja me oduševljava što kaže da ne možemo ni na um da nam dođe kako to sve stvarno izgleda. Ne možemo da sam mislila, ali ja, na primjer, ja volim jako botanika. Cveće jako volim i uživam kada idem u neku baštu gde ima cveće. I ja kažem, gledaj kako je čovek izmislio da koordinira to cveće i da posadi grmlje i drveće i sve to. Bog je stvorio, ali je čovek to aranžirao. I to je stvarno kreacija jedna od čoveka. Divno. A ja kažem, a šta tek Bog što je stvorio? Ne možemo da zamislimo. Znači, to je toliko lepo, a Bog što će stvoriti prelazi razi svu lepotu na ovoj zemlji što možemo da vidimo. A ima lepih stvari onda. Jeste. Način života, ono što će nas okruživati je velika, da kažem, nepoznanica za sve nas, ali i nešto što nas vuče da budemo tamo i otkrijemo ono što je za nas spremno. Na koji način počinje zapravo to novo stvaranje? Šta je prvi akt novog stvaranja? U srcu je akt. Interesantno, da. Stvara. Bog stvara novo srce ovde dok smo na zemlji, je li tako? I onda šta se onda dešava? Da se dešava da smo spremni. Prilikom vaskrsenja, je li tako, dobit ćemo novo telo, iako još zemlja će da bude stara, je li tako? Znači, pre nego što se zemlja preobrazi, oni koji su spašeni bit će uzeti i preobraženi, je li tako? Kaže da oni koji spavaju, dakle, u prahu zemaljskom će se probuditi i ta nada o vaskrsenju je ono što će se prvo desiti. Ostvarit će se ta nada i dobit ćemo mogućnost da vidimo Boga na novi način. Dakle, počeli smo da pričamo o tome da nam je Jovan prvo rekao čega neće biti. Neće biti sve ono što nam smeta i što nas tišti na ovoj zemlji. Ali koja je druga važna komponenta onoga što Jovan naglašava da ćemo imati na nebu? Bićemo. To je ono što je najvažnije od svega. Kako vi gledate na to? Ono će non stop da se peva. Ja jako to volim. Ja jako volim pesme. Mi kad idemo nekad na sabor, neka osoba kaže, ma šta mi pohode na Bogu? Pesme. To treba pola sata i gotovo. Ja mogu kad se pesme pevaju 4 sata da se peva. I da slušam. Ja volim. Mi smo svi isti. A ja se radujem pjesmom. Mi ćemo non stop da pevamo i da hvalimo Boga i našeg spasitelja koji nas je otkupio i da kričemo pred njegove noge i da se klanjamo i da stavljamo naše krune pred njegove noge. Non stop će biti hvala i slava. Jer ja mislim, to što je Isus učinio za nas, Bog, Otac sa Sinom svojim, zajedno,
ali onda se žrtvovao, to nikad iz čovečeg uma neće da izađe, bez obzira koliko mi budemo obnovljeni, mislim, 100% obnovljeni. To će nam stalno biti na umu da je on uzrok zato što smo mi tamo. Jeste. On nam je pomogao. I ta hvala i slava je za mene zadivljujuća i oduševljujuća. Da, znači, ono što je greh učinio prvo i osnovno u Edemskom vrtu dok još nisu Adam i Eva bili izbačeni, znači taj odnos između ljudi i Boga je bio totalno poremećen i sve se više i više udaljavao. Mislim, kad pogledate kroz istoriju, kada su zgrešili Adam i Eva, Bog ih je tražio. Još uvijek je bio tu taj pristan kontakt između njih i razgovor između njih. Pa i kasnije, dakle, kroz Bog se javlja Avramu i Jakovu i jednostavno vidimo da postoji neki bliži odnos. U izraelskom narodu, dakle, Bog prebiva u onom svetilištu. Oni mogu da vide tu šekinu, tu slavu Božju, kako videli su oganj koji ih vodi, stub od ognja. Međutim, kako više idemo dalje u vremenu, prisutnost Božja je sve manje u ovom svetu. Kako se vama čini to? Ideja da će se to potpuno, apsolutno potpuno izbrisati, ta odvojenost, i da ćemo nastavati zajedno sa Bogom. Dakle, On će biti centar svemira i mi zajedno s njim. Izvolite. Mi to u mislima imamo. Svakog časa nam to može biti u pameti, jer u srcu imamo Gospodina. I onda je to tako. I onda imamo mir u srcu i duši. I ne mislimo na loše stvari, samo dobre. I ako nešto dođe, bacite odmah. Mir, izvolite. Ja kad s mojom djecom pričamo o Isusu, o novoj zemlji i kako će Bog ovu zemlju da očisti, i kažem, djeco, znate koliko nas Isus voli? On je sada na nebu kod svog oca. Ali kad ovu zemlju očisti, On će sići i bit će tu s nama. Zato što nas je otkupio, što je umro za nas. On nas toliko voli da će ostaviti presto gore. On će biti sa svojim ocem, ali On će biti tu, skinija njegova će biti s nama. To je toliko meni više od svega, da me toliko voliš, da ćeš biti sa nama tu. Jeste, to je nešto najveće. Izvoli, Adina. Ja sam samo htjela kazati, većinom kad govorimo o nebu, o fizičkim stvarima, kako će nebo izgledati, mi većinom kažemo to je nešto što mi ne možemo zamisliti. A dosta puta kad govorimo o onome šta ćemo da radimo na nebu, onda pokušamo da objašnjamo ovo će biti, ovo neće, ovo ćemo raditi, ovo neće. Moramo da shvatimo da ćemo mi imati preobraženo tijelo, preobraženi um, i da te stvari isto ne možemo da shvatimo. Naravno. Mi ne možemo da uporedimo ono što ćemo raditi na nebu sa onim što mi radimo na zemlji. I možda će to biti ljepši oblik, ali to ćemo da radimo. Znači, mogućnosti koje ćemo mi imati i stvari koje, način života, način vrijeme i sve drugo, kad mi to ne možemo da zamislimo. Kakav ćemo mi živjeti, šta ćemo raditi, to je isto izvan naših, kada Radmila je spomenula pjevanje ili ovo, no, neko voli pjevanje, neko voli prirodu, neko ne voli, neko kaže ja volim grad, ja ne volim prirodu. Mi ne možemo da shvatimo način života, naše razmišljanje, u naše sposobnosti. Znači, cijeli način života na nebu, isto kao i izgled neba, mi ne možemo da zamislimo sebe. Znači, neće biti neko koji kazati, ko će da kaže, jo, što sad ovo moram da radim toliko vrijeme, ili znači, stvari isto ne možemo sebi da zamislimo. Teško je da uopšte se predstavimo kako ćemo živjeti, kakav će biti uopšte život. Samo ću da dodam. Što se tiče fizičkih stvari, kaže, nema na um, nije čoveku došao, niti je čoveče oko. Međutim, što se tiče hvale i slave Boga, to ja nisam rekla nećemo hvaliti, ja sam rekla način na kako će da izgleda. Da, apsolutno, naravno. I ono što će imati na nebu je skroz u duhu proroka.
proroštva lepo piše da ćemo da hvalimo i slavimo, da pevamo aliluja. Ja sam to povezala sa onim tačnim, slažem se, ne volimo svi isto. Neko ne voli da peva, neko ne voli cveće jer mu ima alergije, šta god. Ali to će sve da proće. Ali nama se lepo kaže da ćemo mi donositi krune naše pred Boga i stavljati. Da ćemo ga hvaliti na svakom koraku, ne samo mi, nego i anđeli. I... Bogosluženje, da, worship će da bude veliki deo onoga što se... Detalje ne znamo, ali ipak imamo više informacije o tome kakva će naša služba Bogu da bude. Delimično, a normalno. Daj Bože da stignemo tamo pa da iskusimo. Da, možda mi kada razmišljamo o tome kada je ovaj svet prvo stvoren, ne vidimo to toliko tu. Sigurno da su Adam i Eva trebali da služe Bogu i onaj naraštaj koji su oni trebali da proizvedu tu u tom rajskom vrtu i kasnije po celoj zemlji. I to je trebalo da... Ali mi malo vidimo... Nemamo informacije, ali nemoguće da to nije trebalo da bude deo ovaj, i prvog, kako je Bog u početku zamislio to sve. Na kraju krajeva, dakle, kako se obnavlja ta vlast koju je Adam izgubio? Kada je došao Isus, kad je otkupio, kad je umro, onda je uzeo vlast. Ali to ne znači da Satana više nema tu pravo. Adam i Eva su izgubili, ali sa žrtvom Isusa ovom vratilo se natrag. Ali još uvek je Satana tu. Dakle, šta mislite, ko će, da li će Adam dobiti vlast koju je imao ili će Isus biti taj koji će imati, biti vrhovnu vlast, koji je otkupio? A šta Bog kaže, šta ćemo mi postati? Znači, to na neki način šta, ovaj, otkriva tu vladavinu, je li tako? Vraćena je vladavina onima koji su je izgubili i to na veoma, veoma skup način. Kako gdje je iza koga nekog lakšenja? Jeste. Dakle, šta ovdje nam se govori u pouci o životinjama, o životinskom svetu koji je oko nas. Dakle, na koji će način Bog obnoviti taj svet oko nas? Nitko nikom neće biti neprijatelj i ubijati ga i uništavati. Sve će u skladu biti. I životinje, i ljudi, i životinje. Nitko nikom neće napadati. Sve će zajedno moći biti kao u početci. Da. Na koji se... Izvoli. Pa i životinje će biti obnovljene kao i ljudi, jer u Edemskom vrtu su postojale sve životinje. Znamo da su prolazile pored Adama i on im je dao imena. I nije bilo životinja koje su ubijale jedne druge, jele su sve travu. Tu će se, ne znam šta će jesti na novoj zemlji, ali će vuk i lav biti zajedno i jagnje, što znači bit će pitomi i kao što su u početku bile životinje, tako će biti i na kraju. Da, znači u Edemskom vrtu Adam imao potpunu vlast nad životinjama, je li tako? On je bio njihov vladar. Šta se desilo posle potopa? Kakav je odnos bio između životinja i šta piše tamo? Šta se desilo? Druga jedna. Šta je Bog stavio između čoveka i životinja? Strah. Interesantno je da kaže da će se... Ko ima strah od koga? Naglašava se da životinje imaju strah od čoveka, je li tako? A zbog čega pred? Ono što mi je interesantno kod tog, na primjer, Bog kaže stavlja strah. Zapazite, na primjer, kod stvaranja šta Bog kaže. Dakle, kada Adamu kaže stvorio je životinje, stvorio je Adama i sada Bog kaže... Daje uputstva, razmnožavajte se. Šta još daje uputstva? O jelu, je li tako? Šta će ko da jede? Bog kaže, vama dajem drveta i ovo, njima dajem... Šta je dao životinjama da jede? Travu. I na neki način i životinje i čovjek treba da dele svoju hranu i da paze na to da svako ima dovoljno hrane. Šta se dešava posle potopa? Izvolite. Nije Bož
je dao i vlast Adamu da vlada nad tim životinjima. Da vlada nad životinjima, sigurno. Nad svem. Da. On je trebao da bude, što kažu, benevolent rule, trebao da vlada sa milošću na tim životinjama. Međutim, šta se dešava posle potopa? Bog kaže, sad možeš da ih jedeš. Dozvoljeno im je. Bog kaže, sad možeš da jedeš životinje. To nije bilo pre. Znači, strah životinja. Gledajte, kad je potop bio, uništeno bilo sve. Nisu imali ljudi šta ni jesti, ni nitko ko je došao, izišao iz lađa. Jeste. Onda, ali odnos se menja, definitivno. Sada se životinje boje čoveka, a čovek može da ih jede, dakle. Ja imam jedno pitanje. Kažu da ćemo postavljati mnoga pitanja kad dođemo gore. Za Bogu nije bilo, zar mu je bilo teško da stvori kao što je prvi put stvorio i da se ne jedu životinje dalje, nego da stvori drveće, da kaže sad izađete posle potopa i jedite ono što ste jeli pre potopa. Ali interesantno je. Pa to je, ima što je doktor Radmila rekla, to jeste veliko pitanje. Dosta mi puta kažemo, meso se počelo posle potopa, jer logično je, biljka brže raste od jedne životinje. Znači, ako ćemo kazati nije bilo dovoljno hrane, zato su jeli životinje, šta brže uzgojite? Da li da sklasije ili jednu životinju koju ćete pojesti? Znači, to nema, meni barem, nema puno logike da je zbog toga počinje da se jede meso. Kad su probali dobro životinje, posle se nikako nisu mogli vratiti na klas. Ne znam, ali znaš, zbog toga da nije bilo dovoljno... Možda bi nam pastor mogao pomoći u tome, ali zar nije istina da... Evo, pitanje za pastora, na primjer, zašto su sjele životinje? Da li postoji neka veza posle potopa? Da li postoji veza posle potopa sa jedenjem životinjama i samom služenju u hramu? Naređeno je, li tako, jedenje jagnjeta, pashe, je vrlo važan ritual u tome. Da li bi se tom... Mislim, da li misliš da to ima veze neke? Da kažemo ovako, znači da prvo definitivno nemamo sve odgovore, da, ja ih nemam. Sigurno. A ono što znamo, znamo šta je Bog dao originalno za hranu, znači nema sumnje. Da je to najbolje? Ne da je najbolje, nego Bog je to stvorio da mi jedemo. Sigurno. Bog nije stvorio životinje da ih mi jedemo, niti stvorio životinje da jedu nas. Znači bila je harmonija između nas i prirode u svakom smislu. Postoji mišljenje da su ljudi možda jeli meso već pre potopa, znači da nije to bio početak, to je bilo onda kad je Bog dozvolio da se jede čisto meso, ali istina da ako pogledam, kao što ste rekli, ako pogledamo znači sve obrede koje je posle Bog dao, upotrebljava se samo čisto meso. Ono što sam ja čuo od svog profesora jeste da Jevreji nisu jeli ni približno mesa koliko mi danas jedemo, mislim. Niti su imali mogućnosti, niti su imali pune zamrzivače mese ili šta ja znam. Znači, to je bila specijalna prilika, to je bilo u oči, znači, praznika kao simbol žrtve. I druga stvar, možda jednom u ne znam koliko, kada bi bila specijalna prilika, najviše jednom sedmično, ne više od toga. Ali, kažem, u kontekstu potopa, zašto je Bog dozvolio, glavni odgovor koji imamo jeste da, znači, nije bilo dovoljno hrane na zemlji, znači, uzelo je vreme da svo to drveće poraste, možda je poraslo malo trave ili nešto, nije bilo voća, nego uopšte uslovi, ko zna kakvi su bili posle potopa, znači, tako da to je bio način da oni prežive. Okay. Ali opet važno je da shvatimo da je to u kontekstu ljudskog izbora i greha, ne u kontekstu Božje volje. Nije Bog odjednom rekao, ajde od sad može ovako, nego zbog greha i zbog situacije koje je greh doneo, Bog sad dozvoljava nešto što nije bio da je originalno. Evidentno je da je u tim obredima čovek kada zgreši donosi jagnje da se jede. Znači, greh je taj koji uslovljava da ćeš doneti jagnje, da se zakolje i da će se onda jesti. Jasno. Božja volja nije bila da niko treba da izgubi život
da bi neko drugi opstao. Jasno. To je... Dobro, idemo redom. Miki, pa Goran, pa onda... Čisto, ja se slažem sa Sašom. Tehnički gledano, nedostatak hrane posle potopa. Ja jedino mogu da mislim da je bila na neki način neka Božja intervencija koja nije zapisana. Jer o čemu se radi? Životinje bilje jedu. Znači, bilje je bilo uništeno. Ostalo je seme koje je preživalo potop i to je sad trebalo da zraste pola godine, godina. Znači, oni pola godine, godinu dana nisu imali hranu. Životinje mesožde su počeli odmah da jedu biljošte. Znači, za nekoliko dana... A koje nisu imali već u barci? Da, one koji su bili u barci, je bio vrlo ograničen broj. Znači, za nekoliko dana bi sve... Svi bi biljošteri nestali, tako, i pojeli. A biljošteri ne bi imali pola godine ništa da jedu. Ali, da li bi oni mogli da... Oni su imali po 7 parova... Pojesti to nije veliki problem, mislim, za godinu dana, je li tako? Ni životinje nisu mogli, što Adriana kaže, da se odmah... Znači, imao si po sedam njih, treba da prinosiš žrtvu, treba da jedeš, treba... Nije bilo dovoljno hrane, definitivno. Ni za mesoždere, ni za bilje. Mi da razumijemo šta je greh, šta nije... Znači, morala je biti neka Božja intervencija koja nije zapisana. Goran, izvan. Nije bio greh, nosi to god nisu... U stvari došlo, kako je to da biljojedi, sve su životinje bile biljojedi, sad od jednom jedne jedu u drugu i strah nastaje. To je pozadina čistog greha koji je evoluirao, koji je porasao i koji se širi, koji je došao do tih granica koje možemo isto pitanje danas da pitamo zašto je Bog dozvolio mnogo što danas ima, što onda nije bilo, a definitivno je greh. Ali kada je Bog dao Adamu i rekao da bude vladar, kako mi prevodimo, da svi ti životinje, to je u stvari da bude njihov prijatelj, da brine o njima, da se sa njima druži. Svako ko ima iskustvo gajanja bilo koje životinje, može sasvim drugu priču da vam priča od onoga koji nikad nije imao, niti se družio, niti je imao životinje. Zašto? Ja kao dečko sam volao da mačke jurim i da, najviše sam volao, pošto nisu vole da se kupaju, da ih gurim u vodu. To je deči i to je onako kako, eto, mi imamo određeno mišljenje i stav prema životinjama. Međutim, kada imate jednog psa ili jednu životinju koju brinete, kad vi shvatite i provedete vreme da je to živo biće koje ima i mozak, i jetru, i bubrege, i razmišlja, i vidite da bi vam nešto rekao da može da kaže, da vidite da postoji tako, da postoji greh. Bog je dao tu zajednicu, međutim, greh je tu zajednicu prekinuo između ljudi, vidimo da je prvo ubistvo jako brzo došlo, vidimo da je ta zajednica između svega onoga disconnect. Zašto neko voli da sedi u betonskim gradovima i zidovima, neko voli u prirodu. Dakle, kompletno smo izgubili mnoge kontakte sa onim što je Bog nama stvorio i dao i rekao Adamu i Evi da sede i da uživaju. Prema tome, ali ništa drugo osim greha. Greh nas je davno... Ranio sve. Izvoli, brzo. Imamo ovde, imaš duže ili kraće? Ok, kažete. Ja nisam čitala, lično, ne mogu da potvrdim, ali sam čula da je Bog dozvolio da se životinje jedu, da bi se skratio čoveči vek, jer su toliko padali u greh i da ne bi živeli dugo kao što su neke živeli. Da bi se usporio taj... Jeste. I baš kažem Ivici, jutros kad smo išli u kolima, čitam u Bibliji tu kada je David bio car i piše za jednog čoveka, ne znam imena, V počinje, kaže i beše veoma star 80 godina. Pa ja sam se tri put pročitao, kako je ovo moguće, piše veoma star 80 godina. Pa šta 80 godina? Veoma star ni za danas, a ne kad su ljudi živjeli 900, 800, 700 i 300, kaže, i beše 300 godina, rađajući sinove i kćere, i posle toga požive još. Razumeš? 300 godina... I 600. Molim? Jesi ti nešto hteo, Ivica? Ja. Ivica, jesi ti hteo da dođeš? Ona je za mene kazala. Samo nešto, vrlo je važno ovo što je Miki kazao, ja sam slično tome hteo da kažem. Idemo u detalje, ne znamo. Da, imaš to puno toga što ne znamo. Definitivno, slažem se to mišlju. Mi ne znamo, ali verovatno je bila Božja intervencija koja se pobrinu da sačuva taj brod za vreme ti 40 dana, hrane je bilo. Kako je bilo, uopšte nije važno. Važno je kasnije da je Bog dao ovo za hranu i dešavalo se
odnos se promenio, definitivno se odnos promenio. Da. Saša, izvoli. Glavna poenta ove lekcije znači da neće biti patnje na novoj zemlji i da to uključuje i životinje. A u Rimljanim 8. poglavlju tamo piše da celo stvorenje, sve što je stvoreno, pati zbog našeg greha. I da čeka da dođe Gospod da obnovi tu harmoniju, tako da parafraziram. Nekada ljudi kažu, ok, ali šta je sa biljkama? I biljke osjećaju. Kako mi znamo da biljke nešto ne osjećaju i da one ne pate kad ih jedemo? Međutim, ako pogledamo u izveštaju stvaranja, vidimo da kada Bog govori o životinjama, da On kaže da one imaju dušu. Svako stvorenje koje se miče, koje ima dušu. Oni imaju dah života kao što mi imamo. Međutim, biljke nemaju. Sad mi ne možemo da idemo u detalje u kom punom smislu je razlika i kakva je razlika, jer mi to ne znamo. Ali definitivno, znači, Bog nikad njih nije nazvao živim dušama, dok životinje jeste. I koliko god mi vidimo da biljke reaguju možda na muziku i saznam na to kako ih negujemo, mi nemamo dokaza na osnovu Biblije da biljke pate kada ih konzumiramo. Ja verujem da je to upravo istina, jer Bog je to stvorio upravo za nas. Tako piše u izveštaju o stvaranju, dok životinje nisu stvorene za to. Niti su stvorene da ih jedemo, niti je Božja volja da oni pate. Čak postoje psalmi, gde mi smo to proučavali na lekcijama, gde kaže da je sve što je Bog stvorio njegove, životinje su njegove. On od nas traži, on je Adam i Evi rekao da se staraju o njima, ne da ih jedu. Da se pobrinu, da je njima dobro, da oni ne pate, da imaju sve dovoljno. I ona slika je divna iz Isaije, je li tako, gde Bog jasno kaže da će na novoj zemlji oni koji danas su neprijatelji biti prijatelji i da će mirno ležati jedni pored drugih. I to je zaista divna slika onoga što će se dešavati na nebu. Htela bih samo da dotaknemo još, dakle, ovo novo stvaranje u kontekstu velike borbe. Znači, to je onaj vrhunac, završetak svega, kraj i slika početka kada imamo sliku tog bezdana i na kraju 1000 godina kada je sotona u bezdanu i posle toga opet dolazi do novog stvaranja. Dakle, kako vi vidite taj kontekst novog stvaranja i velike borbe? Da li ste razmišljali o tome? Šta je u stvari okosnica bila te velike borbe? Sotona stalno govori da je njegova vladavina bolja od Božje vladavine. Dakle, a zbog čega uopšte slavimo Boga? Jedan od osnovnih razloga zbog koji Sotona nikada ne može da ponudi, to je da stvori, je li tako? Jedan od najvećih razloga zbog koga sva stvorenja slave Boga jeste zato što je On stvoritelj, što nas je sve stvorio, je li tako? I za mene je predivna slika i, da kažem, razlika jedna, a to je da, dakle, u prvom stvaranju Bog počinje od zemlje, od svetla i na kraju dolazi do čoveka. Čovek intuitivno zna da ga je Bog stvorio, ali čovek nije video kako je Bog stvorio za 6 dana nebo i zemlju. U slici novog stvaranja mi smo obnovljena bića koja će da vide kako Bog stvara novo nebo i novu zemlju. I više neće biti pitanja ko je stvoritelj i šta je stvoritelj. Pre svega, zamislite samo sliku onih koji dočekaju živi Isusa na zemlji. Koji su u trenutku promenjeni i koji gledaju kako se grobovi otvaraju, kako iz praha izlazi nova stvorenja. Prvo to stvaranje niko više neće moći da to pobije. S druge strane, sam čovek, mislim, neće niko moći da mu ulije sumnju u to. A onda, kada budemo svi videli kako će Bog da stvori i obnovi novu zemlju, za mene će to biti nešto neverovatno. Da li će Bog to uraditi ponovo u 7 dana ili na koji način će to uraditi? Ali gledati umetnika kako stvara nešto novo na taj način, mislim da će biti za mene nešto što jedva čekam da vidim. Zaista. I te stvaralačke mogućnosti koje ćemo mi imati i koje će nam biti date,
ne znam, mislim da zaista ima puno toga čemu možemo da se nadamo. I ono što, sa čim bih htjela da završim lekciju, a to je, dakle, naš život sada u svetlosti onoga što će biti. Kako treba da živimo danas ako verujemo da nas čeka nova zemlja i novo nebo? Kako treba da živimo? Da li ima razlike u tome? Da li... Ima. Velika. Izvolite. Mir i svetinju da imamo sa svakoga. Jeste. Ako želimo da vidimo Gospoda. Pa u tom koncertu, kao što sam ja kazao u početku, ako danas na zemlji nemamo nebo u nama, nećemo moći ni biti na nebu. Šta to znači? Taj odnos sa Bogom, taj mir koji možemo imati i poštovanje koje ćemo imati gore. Ako ga nemamo ovde, nećemo ga imati ni tamo. Prema tome nema šanse. Dakle, stvaranje nebeske, kako da kažem, sredine još počinje na zemlji. A da li možemo da odlažimo naše stvaranje neba na ovoj zemlji i da se usredsredimo na to da Isus što pre dođe? Ne znam, ali će biti na nebu alergije? Mislim da zaista naš život treba da bude usmeren na ono što ćemo imati tamo, ne na ono što treba da imamo ovde i što mislimo da treba da Bog kaže radite za ono što je neraspadljivo, nemojte raditi za ono. Ako zaista verujemo da je to naše nasledstvo, onda treba da uložimo naš napor, snagu, novac i sve što imamo približimo i pospješimo, dakle, dolazak i oslobođenje. Hvala.